Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite. Ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. U istočnoj Srbiji, u podnožju Beljanice i Kučevskih planina, ušuškale su se 3 resave. Najstarija reka, zatim pećina i manastir. Resavski kraj je jedan od vodećih turističkih regija, što zbog svoje netaknute i dobro očuvane prirode, velikog broja verskih i kulturno-istorijskih spomenika, tako i zbog tradicionalnog gostoprimstva ovdašnjih meštana. U takvom okruženju nedavno je započelo sa radom seosko turističko domaćinstvo Kuće za odmor Vera, koje vam u današnjoj epizodi s ponosom predstavljamo. Ako dolazite iz pravca Beograda, najkraći put do današnjih domaćina vodi autoputem E75 u smeru ka Nišu, do isključenja na petlji Svilajnac. Dalje pratite oznake za Svilajnac, a potom Despotovac i Resavsku pećinu. Na 9. kilometru od Despotovca ka Resavskoj pećini nalazi se selo Stenjevac, kao i oznaka sa desne strane puta za naše današnje odredište. Razdaljina od Beograda je 144 km, a našoj ekipi je trebalo nepuna 2 sata vožnje. Lano, Saro, Lano, Saro, o, kakve gracije. Mlade domaćice i još sestre. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli. Izvolite, poslužite se. Tradicionalan doček, so i pogača. Naravno. Prava domaćica. Ko je pravio pogaču? Sestra. Hvala na divnom dočeku. Nema na čemu. Ipak da pozovemo mi glavnu gazdaricu ovog domaćinstva. Sad ćemo da je zovemo mama. Došli su nam gosti. Dobar dan. Dobrodošli. Još bolje vas našli. Izvolite. Miljana, da ne znam, mislio bih da ste im starija sestra. Svi komplimenti za kćerke i njihovu dobrodošlicu, kao i za izgled dvorišta. Hvala. Vas da predstavim kao ponosnu majku 3 dece. Oko domaćinstva ste svi zajedno angažovani, a meni je zadovoljstvo što ću danas biti vaš gost i široj javnosti imati priliku da predstavim domaćinstvo koje je nedavno uspešno počelo da prima goste. Tako je, samo izvolite. Da ne propustimo zdravicu. Da, izvolite. Domaća rakija. Živeli. Živeli. Da se lepo družimo danas. I uživamo u čarima seoskog turizma. Tako je, živeli, izvolite.
dočekah i sa domaćicom da nazdravim. Miljana, da kažemo još jedan važan detalj. Vi ste po zanimanju pevačica. Tako je. Slažete se da je pravi trenutak da čujemo jednu divnu narodnu pesmu? Može, naravno. Evo i muzike. Ovo je moj kolega Aleksandar Miloradović. Pozdrav, maestro. Beljanice ti, planino draga, dragog sam izgubila. Pomozi mi, Goromila, kako da ga nađem ja. Poruči mu da ga čekam, da sam samo njegova. Od čekanja, Goromila, duša mi je umorena. Šta reći? Doček koji se pamti. A mi, puni pozitivnih utisaka, nastavljamo dalje sa predstavljanjem smeštajnih kapaciteta. Drage dame, da vas zamolim da provedemo koji trenutak na ovoj terasi. Da primetim kako je ovde jako prijatno sedeti zbog pogleda na sređeno dvorište. Ko je zaslužan za ovako dopadljiv izgled terase? A vidjet ćemo uskoro i cele kuće. To smo mi porodično onako sredili. Uglavnom su bile moje ideje, ali to je moja najstarija ćerka koja je učestvovala, takođe i najmlađa. Moja mama, moj brat, znači svi smo bili angažovani maksimalno i iskoristili ovu pandemiju koja je trajala, boga mi, 3 meseca, izolacija, tako da smo uspeli da sredimo sve, da eto sad ovaj objekat vi snimite i da možemo da očekujemo goste. Sve pohvale za učinak. Nego, kažite nam, zbog čega naziv Kuća za odmor Vera? Da, pa naziv je dobila po mojoj pokojnoj baki. Ja sam inače odrasla ovde kao i moj brat, tako da je kuća bila sama, da ne kažem napuštena, tako da smo došli na ideju da je oživimo prosto. I bakino ime smo, eto, iskoristili od te srce, tako da živi sa nama prosto i kroz... Seosko turističko domaćinstvo koje je započelo svoj život. Jeste, baš tako. Karakter izgleda terase se još više doživi ulaskom u kuću. Belina zidova koja otvara prostor, koju prati oživljeni rustični nameštaj, ostavlja dopadljiv utisak u kome je karakter tradicionalnog uklopljen u moderno. Pa da, ovo je predsoblje i želeli smo da od samog ulaza kuća odiše tom svetlošću prosto i hteli smo eto da u predsoblju bude biblioteka koju smo eto smestili na jednu policu koja je nekada izgledala drugačije, ali smo eto mi preuredili i dali novu primenu. Vidim da je prostor iza vas urađen u istom stilu. Da pogledamo. To je trpezarija. Da, naravno. Ovde je smeštena i jedna od 2 kuhinje. Postoji kuhinja koja je odvojena od kuće u kojoj je moguće pripremati jela na tradicionalan način, dakle sač, roštilj, nešto tome slično. Dakle, kuća je cela u tim sivo-belim tonovima i to je prosto nešto što povezuje sve prostorije. Pa smo, eto, na primjer, ovaj sto preuredili, mama ga je preuredila u istim tim tonovima. Izgledao je potpuno drugačije kao i ova kuhinja, na primjer. Sve deluje tako svetlo i divno, ne znam, recimo, ako vam kažem da je ovo bila boja kuhinje, prethodna, vidite razliku. Prosto sad nešto farbe i eto ideje, dobili smo nešto potpuno drugačije. Miljana, retko imamo priliku da vidimo ovako modern, rekao bih minimalistički interijer seoske kuće, posebno što su ga i sami domaćini takvim i dizajnirali. Pa dobro, to je moja ljubav, interijeri, dizajn, dekoracije, tako da sve ono što znam sam pokušavala da ovde iskoristim prosto neke svoje ideje, tako da... Sigurno se dopada gostima iz urbanih sredina. Koje su njihove reakcije? Da, uglavnom se jako oduševe i jako im je prijatno i
Da, pa interijer ih prvi privuče i nekako ljudi kada uđu u kuću, a to im je bio razlog zbog kog su došli ovde, naš izgled kuće, odušave se da je to zapravo tako, možda čak i lepše nego na fotografijama. Idu iz prostorije u prostoriju i pričaju, bože kako je ovde divno, zašto vi ovde ne živite, zašto vi ovo izdajete? Ali eto... I uglavnom kao deće sve uživo nego što na slikama, eto, na prospektivu. Na pravi način ste iskoristili situaciju sa epidemijom koronavirusa. Da. Dovoljno vremena da se sredi. Pa 3 meseca onako intenzivnog rada je bilo, ali uspeli smo da bukvalno sve ove stvari koje vidite ovde sredimo prosto, da im damo neki novi život. Mlađa kćerka Sara sa drugaricama u dvorištu upravo radi na jednom detalju u vrtu. Da, pa ima još dosta toga, imamo u planu, tako da jedno po jedno sad dodajemo tako detalje. Evo kako izgleda kada grupa tinejdžerki na selu obnavlja stari nameštaj. Ma divota je videti ih kako su vredne. Saro, srećan rad. Hvala. Dobro dođe pomoć drugarica. Da. Devojke, dobar dan i srećan vam rad. Sada su mi neke stvari jasnije. Dakle, dragi gledaoci, da biste obnovili i vaše seosko domaćinstvo na sličan način, potrebno je malo vremena, truda, ljubavi, ali i da uključite mladalačku energiju i kreativnost. Baš tako. Da ne ometamo devojke u radu. Samo još da kažemo o planovima za proširenjem smeštaja. Reč je o objektu ispred nas. Da, ovaj objekat će biti još jedna stambena jedinica koju ćemo moći da izdajemo gostima, ali to ćemo u nekoj, nadamo se, bližoj budućnosti i realizovati. Nadam se da će za ovakve ideje biti podrške i od zvaničnih institucija i fondova, posebno jer čujemo da u ovom kraju nedostaju smeštajni kapaciteti. Da. I mi se takođe nadamo, jer smo mi radi da damo naš doprinos. Kad vidim ovakvu mladost, ne brinem za budućnost. Gledaoce će sada svakako zanimati broj leževa kojim raspolažete, kako su raspoređeni, cene korišćenja i koje aranžmane nudite. Pa ovo je jedna stambena jedinica koja se izdaje. Imamo 6 leževa, jednu sobu sa francuskim ležem, jedna je dvokrevetna, dnevna soba, takođe kuhinja, tačnije 2 kuhinje. Vidjet ćete kasnije, u jednoj ćemo spremati nešto lepo, tradicionalno neko jelo. Tako da, što se smeštaja tiče, ljudi kod nas imaju totalnu privatnost, imaju veliko dvorište, veliki trem na kome smo mi trenutno. I do sad smo imali goste koji su baš onako bili jako zadovoljni. Prenoćište, znači, može i sa doručkom koji može da se poruči. Imamo 2 restorana ovde u selu, takođe i u komšiluku može da se poruči sa neka domaća pita, tako nešto. A što se cene tiče, 6.000 dinara je, ili 50 evra je... Jedan dan. Jedan dan, da, za ceo objekat. U okviru domaćinstva postoje razni sadržaji, a ugostiteljski deo je ostavljen na slobodu izbora gostima. Tako je. Mogu da pripreme sami hranu, mogu da poruče. Vidjet ćete kasnije, kažem, spremat ćemo nešto, tako da eto možemo da damo ideju gostima kako mogu to sami da urade. Na koji način se sve oglašavate? Pa preko... Imamo naš nalog na Airbnb-u, na Facebooku, Instagramu, tako da to su neke platforme na kojima nas možete pronaći. Vidim da su mlađe generacije upućenije u društvene mreže od starijih. Tako je. Predlažem da pređemo i na ugostiteljski deo. Lana, čujem da si ti zadužena za baštu koju imate, pa da te zamolim da krenemo u obilazak. Naravno, hajdemo. Au, kod vas su tolike tikvice. Pa da, imamo fine tikvice, dobre sorta. Da, ovo je naša mala bašta u kojoj gajimo tikvice, krompir, imali smo grašak i boraniju. Tako reći, sezonsko povrće. Da, i to je isto i našim gostima tu
dostupno, tako da oni mogu i da uberu nešto što je proizvedeno bez ikakve hemije i bez ikakvih dodataka, dakle samo dobra zemlja. Ako sam dobro čuo, mama te je poslala po krompir. Da, treba da požurim i donesem je krompir za sač. Jel ti sve sama radiš? Sadiš, čupaš korov, vadiš, zalivaš? Bilo bi malo neskromno kad bih rekla da sama to radim, ipak ovde moja baka je posejala sve, pre toga moj brat izriljao baštu i sve, ja sam došla da uberem, tako da to nije baš najveći deo posla, moramo da priznamo. Rekao bih da planiraš nečim drugim da se baviš u budućnosti. Da, verovatno, ali ovo je svakako lepo, nešto što će uvek biti od koristi. Hajde da odnesemo krompir. Hajmo. Ljudi, ovde 2 krompira imaju 10 kila. Gazdarice, pravite specijalitet, da kažemo, i resavskog kraja, a vašim gostima je omogućeno da ga i sami prave. O čemu je reč? Jagnjetinu ispod sača. Nije valjda. Da. Znate li da mi je to omiljeno jelo? Baš mi je drago. Sad ste me pravo u srce pogodili, da ne kažem stomak. Baš mi je drago. Da, ovo je jagnje inače sa Biljanice. Tako da krompir je isto iz naše bašte. Sad će krompir da stigne. Lana! Je li gotov krompir? Evo, mama, donela sam. Hvala. Jel trebaš nešto? Ne. Okej. Hvala ti. I krećemo sa pripremom. Krećemo sa ređanjem. Da vidimo na trenutak šta se dešava u ognjištu trenutno. Naravno. Da vas zamolim da na kratko otvorite. Naravno. Ognjište mogu da koriste i gosti tokom boravka. Tako je. Tako je. A vi ćete im svakako pomoći da sve ovo upotrebi. Da. Vidi, drva su već nagorela, bili ste vredni. Da, od jutra smo baš svi angažovani. Za to vreme, Sara i Lana nabavljaju u komšiluku ostale potrebne namirnice. Teta Smiljo! Teta Smiljo! Molim! Došli smo po jaja i sir. Ajde! Jeste spremili? Evo, spremila sam. Super. Izvolite. Hvala. Teta Smiljo, dobar dan. Dobar dan. Domaće jaja. Domaće jaja. Šetaju koke, kljucaju po dvorištu. Šetaju koke napolje. Znači prava domaća. Prava domaće jaja. Čuo sam da imate i odličan koziji sir. Imamo. Da vidimo kakav je. Evo. Da probamo. Da probate. Jel dolaze gosti? Dolaze. Drago mi je što je oživelo turizam u naše selo. Evo, ja ću samo jednu mrvicu da probam da vidim kakvog je ukusa. Izvolite, probajte. Sir vam je vrh vrhova. Dobar je. Drago mi je što sarađujete i što je svako sebi pronašao neki interes. Nama je drago što je oživao turizam u naše selo. Hvala što pravite ovako dobar sir. Hvala i vama. Doviđenja. Doviđenja. Za ovo jelo je važan i izbor posuđa u kome se pravi... Tako je, tako. Šta koristite? Zemljana je posuda, znači sač. To podrazumeva najzdraviji i za ukus najbolji način termičke obrade. Tako je, tako je. Sad ćemo malo paprike. Ovo je važan sastojak. Pa da, bijeli luk, ali tako? Da. Bijeli luk. Lovorov list. Onda malo ruzmarina. Ruzmarinu daje posebnu aromu. Pa da. Kažite nam, koja još karakteristična jela mogu da poruče gosti ili sami naprave tokom boravka? Pa mogu naručiti domaće pite koje pravimo, proju, kačamak,
To su onako tradicionalna jela koja se koriste, koja se kod nas spremaju. Ono što znam, sač pre stavljanja na vatru traži neku vrstu tečnosti. Da. Šta vi sipate? Ovdje ćemo malo belog vina staviti. Može još malo? Rekoh bi da treba. Treba. Dodajte vi još vina, siguran sam, ništa mu neće faliti. Deo će da ispari, Ajmo. a deo će da omekša jagnje. Jedno jagnje. I sač je spreman. Poklopit ćemo. Lepo je videti da je sač već korišćen. Da. Da li ćete moći sami da prenesete sač do ognjišta? Pa, možete mi pomoći. Ko? Žar je taman, još samo malo da razgrdeš. Baš je. Miljana, jel jaka vatra za sač? Pa dobro je. Nije prejaka, ne daj Bože da pokvari jelo. Ne. Super će to biti. Ipak ćeš sama. Držimo palčeve. Prve. Ko? Svaka čast na snazi. Evo šta je prava domaćica. Malo žara i odozgo. Da mi je neko pre rekao da sve ovo sami radite, ne bih mu verovao. Sami pravite sač i profesionalna pevačica. Vodite turističko domaćinstvo, pre svega majka 3 dece. Miljana, vi ste žena zmaj. Lana, rekla si nam da se prirodne lepote ovog kraja mogu doživeti i tokom prijatne šetnje pored Resave, koja protiče na samo nekoliko koraka od vašeg domaćinstva. Da. Vaši gosti najveći deo vremena i provode baš ovde pored reke. Kaži nam, šta tebi znači ova reka? Reka Resava za naš kraj svakako znači život. Ona nas objedinjuje, ona naš kraj, ona je dala ime našem kraju, Resavskom kraju. I svakako da gledanje u nju znači gledanje u našu budućnost. Uzvodno uz Resavu, na nekoliko kilometara odavde, nalaze se spomenici prirode koji su i pravi dragulji naše zemlje. Tako je. Šta sve gosti mogu da obiđu u blizini? Da, ukoliko krenemo uzvodno uz Resavu, doći ćemo do vodopada Veliki Buk i do Resavske pećine, u kojoj će vam gostoprimstvo pružiti moja baka Ružica. Kako sad baka? I to još u pećini? Ona je vodič tamo, tako da će moći da vas provede kroz pećinu i prikaže vam prirodne lepote našeg kraja. Na ulasku u Resavsku pećinu posetioce čeka prijatno iznenađenje u vidu novootvorenog Avantura parka. Sadržaj je usmereni turistima koji vole adrenalin i uživanje u prirodi. A kao što je Lana najavila, u pećini nas je sačekala njena baka. Ružice, dobar dan. Dobar dan i vama. Unuka nas je uputila na vas. Da, naravno. Ja ovde radim kao vodič već 7 godina. Nalazite se u Resavskoj pećini, jednoj od najlepših pećina u Srbiji. A ona je kao po svim ovim procenama na drugom mestu je po lepoti pećinskog nakita u Evropi. Posle Postojne jame u Sloveniji, ona je na prvom mestu. Inače, pećina je otkrivena 62. godine, a otkrili su je planinari iz Despotovca i Svilenjca. Njena starost se procenjuje na 80 miliona godina, a starost pećinskog nakita se procenjuje na 45 miliona godina, jer za 1 cm kubni pećinskog nakita da bi se formirao potrebno je 1000 godina. Pećina ima 2 nivoa, gornji i donji nivo pećine, oba nivoa imaju po 4 dvorane, a najveća dvorana je svakako i najlepša koncertna dvorana
gde su se nekada i održavali koncerti klasične muzike. Za vreme manifestacije Dani srpskog duhovnog preobraženja koja se održava u Despotovcu već 27 godina. Temperatura u pećini je konstantna, 7 stepeni i ne menja se, a vlažnost vazduha varira od 80 do 100%. Od životinjskog sveta ima samo slepih miševa, koji nisu opasni, mnogo su dobri. Prošle godine je pećinu posetilo oko 65.000 posetilaca, a sada već imamo cifru negde oko 35.000, što je jako dobro, s obzirom, kažem, na ovakvu situaciju kakva je, tako da do kraja sezone ćemo verovatno dostići onaj broj od prošle godine. Pećina sadrži niz dvorana, prostora sa veoma zanimljivim nazivima, kao i niz skulptura koje je milenijumima vajala priroda u vidu bogatog pećinskog nakita. Da privučemo buduće posetioce, kažite nam šta se sve ovde može vidjeti. Pa, znate kako, mislim, te pojedine simbole, pojedine figurice, tu su speleolozi davali imena nekim oblicima na što je njih nešto asociralo. Naravno, ovde svako od posetilaca može da vidi neki oblik po svojoj mašti, po svom viđenju, ali najinteresantniji je naravno i glavni, odnosno zaštitni znak Resavske pećine, majka sa detetom u naručju. To je statua jedna koja je visoka 12 metara i koja se nalazi u centru najveće koncertne dvorane. Pa tako je i ona dobila taj simboličan naziv, znači ona je ipak simbol Resavske pećine, majka sa detetom u naručju. Pored tog simbola ima i krivi toranj u Pizi, ima i boginja Afrodita, ima i košnice koje su u obliku, znači, 3 trmke, nekadašnje košnice kako su izgledale. Imamo i babu i dedu, i obešeno jagnje, i ribu, svašta nešto možete vidjeti ovde. Mislim, pećina je svakako prelepa. Hvala vam na vremenu. Hvala i vama. I na informacijama. Svakako i da pozovemo sve buduće goste. Evo, pozivam ovom prilikom sve ljude koji nas gledaju da dođu i posete Resavski kraj. Pored Resavske pećine ne propustite da obiđete izvor Veliko Vrelo i vodopad Veliki Buk, koji se nalaze u podnožju planine Beljanice. Zaštićeni su kao spomenik prirode Lisine, koji predstavlja osobenu znamenitost Fonda geonasleđa Srbije. Vodopad predstavlja jedinstvenu pojavu među akumulativnim bigrenim vodopadima Srbije. Oko 300 metara od izvora tok se najpre smiruje, da bi se najednom sa prostrane zaravni srušio niz vertikalne litice visine preko 20 metara. Izvorište sa vodotokom i vodopadom predstavlja geomorfološko-hidrološki kompleks živopisne lepote i vrednosti naučnog, obrazovnog i kulturnog značaja, te predstavlja prirodno dobro nacionalnog ranga. Na obali Resave, vode hladne, nastavili smo druženje sa našim domaćinima u prijatnom ćaskanju na temu seoskog turizma. Miljana, šta biste posavetovali domaćine koji imaju mogućnost da se bave seoskim turizmom? Naravno uvek. I smatram da naš kraj baš ima dosta potencijala i da jako dobro može da funkcioniše sve to. Taj seoski turizam i naši ljudi su inače gostoprimljivi, tako da srdačni, tako da eto, zašto ne bi to ljudi videli? Zašto to ne bi videli stranci, na primjer, da dođu kod nas da vide kako se to živi na selu? Pogotovo zbog toga što nemamo puno smeštajnih jedinica u opštini i eto, bilo bi nam drago da naš primer posluži drugima, da i oni iz svojih domaćinstava nešto preurede da bi mogli da ugoste. To bi bilo jako lepo. Da pitam i najmlađeg člana. Saro, kad si videla mamu kako sređuje stari nameštaj, da li si verovala da će uspeti u nameri da obnovi domaćinstvo? Ili si bila sumnjičava? Pa na početku sam bila onako skeptična, ali na kraju kad sam vidjela rezultat sam verovala u to, naravno. Domaćinstvo je zaživelo.
Kažite nam vaše iskustva sa poslovanjem i očekivanja oko zarade. I da li su od toga važni i zadovoljni gosti? Mislim na vaše gostoprimstvo i uslugu. Da, nama je do sada tako, a zaista je zadovoljstvo raditi ovaj posao i mislim, dočekivati ljude, ugostiti ih i prosto kad su svi onako zadovoljni, jako je lepo. Tako da ne znam, ja u buduće, mislim, pored mog posla, svakako da ću da nastavim da se bavim ovim, to je sigurno. Da zaključimo, zadovoljan gost čini i vas srećnim. Tako je, tako. I u krajnjem slučaju to je najbolja preporuka, mislim, zadovoljan gost uvijek je najbolja reklama, nešto što za nove goste, prosto za nove ljude i eto, ko bi došao u naš kraj. Sač je gotov. Tako je. Vredelo je čekati. Da, to je to. Miljana, ali se mirisa. Miriše odlično. Ćemo da probamo. Naravno, vi mi sipajte. Da, naravno. Evo, ovo se meso raspada. Kako izgleda, nisam siguran da li da koristim kašiku ili viljušku. Prosto viljušku. Hvala. Slavite. Vi ste pravili pogaču. Da, domaće. Izneli ste i meze. Tako je, sir naš iz sela, domaći. I domaća salata iz vaše bašte. Tako je, tako je. Mladi luk, rotkvice. Miljana, da vas pitam nešto u poverenju, da ne čuju gledaoci. Da li vi bolje pevate ili kuvate? Pa sad, ne znam, procenite sami. Evo da probam, mislim, procenim. Bolje i kuvate i pevate. Hvala. Dragi gosti, ovo možete i sami da napravite. Drage naše domaćice, Saro, Lano, mama Miljana, žao mi je što se rastajemo, ali odlazimo sa puno sjajnih utisaka koje ćemo još dugo pamtiti i prepričavati. Vaše gostoprinstvo, način kako ste uredile domaćinstvo uz prirodne lepote u okruženju, možemo da doživimo i kao zadatak drugim domaćinima širom Srbije. Takođe, vi ste primer kako žene mogu da naprave dobar posao u seoskom turizmu i nađu u svemu tome još i zadovoljstvo. Želim da vam se svi planovi uskoro i ostvare. Na kraju, sa zadovoljstvom bih preporučio svim našim gledocima da posete kuću za odmor Vera i Resavski kraj. Hvala i vama, dođite nam opet. Vrlo rado. I, ako se slažete, predlažem da se rastanemo uz staru, dobru narodnu pesmu. Naravno. Mila majko, šalji me na vodu, jer me moj dragi, kraj izvora čeka, jer me moj dragi, kraj izvora čeka. Ajde, kćeri, al se odmah vrati u zaludu, vremena ne traći, u zaludu, vremena ne traći.